Gabo, evo sad pričam sa Suzanom, rekao, prvo, oduševila Mirena Grahovac koliko je nekako vratila tu modu, čini mi se 70-te da su u pitanju, dakle taj i Radio Beograd i radio uopšte kao mediji, da se to sad ovako promoviše na ovaj način je fenomenalno. Jeste, sve je, apsolutno sve je dobro organizovano, sve fenomenalno izgleda, dopada mi se način kako se poigrava džinsom, dopalo mi se nekoliko kombinacija, mi se dopalo koje bih možda i ja ponekad ovakla. Jeste. Reci mi, molim ti jednu stvar, ovako sad kad se osvrnemo na modu danas, na modu nekada, kako ti to gleda, kako gledaš ovu modu danas uopšte? Devojke šta oblače, kako se nose, ti si ipak žena od stila i uvek si bila ono moderna. Znaš šta, ja lično mislim da, nažalost, većina devojaka prati isključivo trend. Znači, gleda šta je trend, gleda da dođe do što skuplje stvari, firmirane stvari, pošto poto. I ne stigne da izgradi sopstveni stil. Od toliko gledanja, kopiranja, nije u stanju da nešto iskombinuje, napravi i da negde ima svoj stil. Nosi suknju, nosi haljinu, ali to izgleda ovako. Nosi te boje. Ne, nego se nosi sve. Što je moderno, sve se nosi. Negde meni je žao zbog toga što današnje devojke ne mogu da dođu u situaciju da izgrade sopstveni stil. Tačno. Ali kako bi reagovala da si negde recimo na bazenima, na primer, vratimo se malo u ono toplije vreme, ili na moru, i pojavi se muškarac u tigrastom kupaćem kostimu? Pa njegov izbor, ne bih uopšte reagovala. Ja negde ne reagujem, odnosno prestala sam i mislim da nisam čak ni nikada toliko reagovala na te neke stilove i da sam nešto osuđivala ljude da li su ovo ili ono ili zašto su se ovako ili onako obukli. Ja samo prosto smatram da ako je to stil i ako to dobro izgleda i ako to stoji, ako je taj muškarac to dobro poneo, da. Zašto ne? Moram da te pitam i ovo. Večeras si na Pervol Fashion Weeku, a u isto vreme večeras je i koncert Ace Lukasa. Ti si pozajmila svoj glas za jednu njegovu pesmu Nisam preživeo. Zašto nisi večeras na koncertu? Pa evo, zato što sam ovde u terenu. Očekivali smo nekako i tamo da se vidimo. Ne mogu da se fondiram. Ta pesma je veliki hit i nekako dočarala si, čini mi se, svojim tim glasom i tim rečima čitavu tu ljubavnu priču u toj pesmi i uopšte... Ali ja mislim da dosta ljudi čak i ne zna da sam ja dala to glas. Mislim da dosta ljudi ne zna, nisam sigurna, ali... Dobro, mi koji treba da znamo prepoznatljiv je to glas. Dobro, mi iz medija. Prepoznatljiv je to glas. Da, super, hvala puno, hvala.